Sunce se ukazuje iznad Dunava. Dok se vozimo kroz Titova lovišta. Plahe srne skakuću preko Benta. A Dunavom letu štuke. Daj glasiti. Što fali? Malo drame da unesemo. Ostavimo te tu, da hodaš kilometar i da vidiš da... Poslušaj kako violina plače. Kako violina plače. Ostav to. Šta si izmiješ? Dado. Ne, Mars. Urke, hoću govorim. Evo skreći. Ovo je sam pogodi. Oooo, ne! U majku ti Božiju. Ja ne idem, stani moj tijelo. Thriller. U krv ti krvavu ne jebem. A kako ćemo se popeti u Moktejo? Pa daj, pa neće se morat ćemo izaći van. Roller coaster. Znao sam da sam pustio pravu glazbu za ovaj spust. Thriller jebate. Ajaj. Kud si ti nas dobio čovječ? Avartó fonós négyes előadásában. Ácskás. Da sad smijem pivo popiti.